I onda ona, znaš, odmah počne za djecu, za ovo, za ono, i onda je Bane. A ja kad sam ušao, pošto je Bane pričao da predstavlja Zlatiborski okrug, dečko me to, i ja dođem i kažem, ako ti predstavlja Zlatiborski okrug, onda će Zlatibor u kvadrat, što govorimo stvarno prelijep kraj, predivni ljudi, znaš koliko divnih momaka ima i cura da predstavlja taj okrug, rekao, ako ga ti predstavljaš, ako gore će kvadrat biti 800 dinara, znaš, i tako neka zajebancija, i onda on to nije mogao da podnese ovo, ono. I on, dečko, stvarno, viš kakav je iskompleksiran, mal, smiješan, da, neostvaren. A nema, ne, on priča, recimo... On sad to bude super, on je isti kod Dragica. Ma da, pa tu su oni, on i Jelena Dragica, mislim, to je otprilike taj profil ljudi. Ne, imam isti rekao kad sam ulazila, kao... Dani, Saša, Jelena, ništa se nima. Pa dobro, mislim, Bane ispričana priča, Bane, pa zilo veče laže, ja otim u Zorici mikrofon, Zorica, gospođa, došla u emisiju, kaže, što lažeš, ne mi je bilo, a ja stvarno, mi je na kraju potvrdila, ja nisam ni bio u kazinu kad je Zorica pjevala. I nebitno, i tu je vidim da ona je, noš, vidim da žena nije normalna. I onda, naš, ja tek ušao, ne mogu da se snađem, isto došao, posle svinji, njih svih, oni svi tu imaju već neke ekipe, ovo, ono, i ona tu počela da udara po meni, malo tamo je pod jednom vodom. I ona nešto počne ponovno, jednom, dva puta sam je polio vodinom, kečapom, jednom sam je baš ono ispolivao, znaš. I Dragica kad je ušla, ona je vidjela to da sam je polio vodom i Jelena, ne znaš što je, nekog je jurila da polije vodom, ona, Dragicu, polo dvije, tri kapi, nije polo više. I Dragica ustane iz čista mira, oko za stolom uzme flašu vode i polije Jelena. Brate, rekao, šta je ovo, brate, cura, poli ili ono, znaš? Niče mi dovoljno. Niče. E, onda smo mi sjedili posle toga u pubu. I onda počela priča kako ona književnica, kako ona napisala knjigu, odnosno pjesmicu kad je bila mala. Jelena. Ne. Dragica. Dragica, znaš, ona je došla, predstavila se kao književnica. Kaže, ja sam napisala pjesmu. I ja sad sjedim jedna kao, eto, napisala sam pjesmu Prasi, ovako pokaže na mene, znaš. Ja kažem, rekao, Dragice, pa tali tu priču jednom 10-15 minuta, 20 nju kuliram i ona drobi i onda premotam koji jedan usinu što sam u Kanadu, počnem da napušavam i nešto smo mi bili za stolom, opet ona Prase, i kažem ti si Prase, a Jelena mene kad god je htjela da uvrijedi, kaže mi za dijete i kaže mi beba ti je naš, je, ne znam, jeboti Filip, dijete i tako nešto, Bože me oprosti na Boži znam slajd. I Dragica meni kao, beba ti je Pras. Ja rekao, vidi govno i da nam se brišiš više, mrš govno. Kako nije sramota? Ma te ona zna, te ona Jelena Bane, to ljudi nemaju sramotu. I onda je nisam ja s njom bento do nove godine, ništa. Za novu godinu ona je kao da mi česte novu godinu, tu oko Ane se uhvatila, ja sam znaš tu s Anom, Lejim, sa Kijom. Ja idemo s njima dvijema, ono, Kije, stvarno super. I baš spontano sam ja dobar. E, mi se znamo 25 godina, ali Ne bih mi da kažem, Kije, svaka čast za sve. O, vidi naš, Kija tu gura tu priču, to što se njoj desno ne može nikome. E sad, ko je tu kriv, ko je šta? Ja niti bi to ulazio, niti bi nešto čačko pretjerano. Tako je. Slobodan ima svoju priču, ona ima svoju priču, ona ima svoju. Oni meni individualno svako posebno odgovaraju ko ljudi, s kim dijelim hranu, kad je došao tu s njom sam najviše bleo, ona sad tu normalno cura naš neko drugo društvo, maš, ljudi koji više odgovaraju, maš, i ona vezana sad za mene, pa je bilo pitanje kao, za ne vidiš da se Kija kao družila s tobom, samo da se nije upoznala s drugima, pa je to je okej, šta, družila se s drugima, mada javno smo i dalje okej. Ona, recimo, Kija se posudila cijelo zbog mene, znaš, jer je, ne znam, Jelena meni poljevala krevet, onako malo odšla da otima njoj, Ana isto, ona je jurila, kad je ona rekla meni za ženu krevet, ona juri s vodom da jebe mate. Znaš, e onda sam ja Jelenu totalno isključio, sam stvarno bolestna žena. Sam počeo ovako da je podjebavam, znaš, i ja kad počnem tu da je tovarim, ona nema gdje. Ko sinoć, ona se učuti i to je to. Žena svađa se sa voditeljima, svađa se sa pjevačicama, svađa se sa svima živima. Kaću, šta je Kaću krivo? Kaću, djete Kaću. Napala Ljupku. Napu šta? Ljupku. Napade budale šiste nebe. Ljupka mi je napušala žestoko nego Nije htjela. Ona ova godina došla žena da radi, pritom je Jelena, goluba i puta.
sad imate ovaj Simon Bane Čolak. Bane Čolak je da Pazi, Bane Čolak. Debil, znači dečko je debil. Da, vidiš ovako. Pokvaren, ali to srži. E, ja uvek stavim sad iza posljednja ruku za reči. Juče, eto, hoću da budem među prvima, pa hoću, i šta me briga. Ne bih to da sam ja tu 2 meseca, 2 nedelje, 2 dana, da tim stavom imamo svi jednaka prava. Ja 8 puta dižem ruku i na kraju pizdim. Što vidi svaki put kad digla ruku. Ja rekao, 8 puta dižem ruku, naš, zašto me zabilaziš? E, kad ti ćeš sad posljednja? I ja namjerno ustanem od stola. Namjerno ustanem od stola, znaš, im se završi kao, Anđela, kao ćeš ti kažeš nešto? Ja rekao, šta mi sad pitaš? Ja rekao, naravno da ću da kažem. Ja rekao, nije lepo. Ja sam čula da nešto i slabo isu tu komentarisa, znaš, kao mi smo tu duže, ona je tek došla, bla, bla. Ja sam posle rekao, tu nema veze koliko tu, mislim, svi smo jednaki. Neko sad duže u ovom momentu, automatski ima isto pravo koji svi ostali. Pa normalno, pa vidi, pa nije ničija babovina. Šta mislim? Nije, njemu Simonić kaže kad sam nominovana, rekao sutra da budeš film prema mene. Znaš kao, a kad ja kao nisam bio film prema tebi? Ode, neće on, ja ne smijem ni da mu dam kafu da me napred, prenuće kakav je. Neće kako ćemo kafu da popijemo? Pa treba da on skuvaju oni kafu. Samo on smije da vam da. Samo on smije da vam da. Samo. Ne znam da možemo umiljeni da pita Miki, jer ovaj čukila će pljune. Ali Miki jedan samo ne skuva kafu. Pa spavaju svi. Pa ne sad, nego kasnije. Pa ja sam pripremio on kada neko treba. Znači, na primjer, kad sam došla tu prvu nedelju, da mi najmanji budžet. Da mi najmanji budžet, a zna i da pušim, da treba da kupim sve za ličnu higijenu. Pa te on je beskrupulozan. Pa zašto ti došla sam ja peku ono prase, jaginje, Ana nije tjela ni jedno pismo da donese. Sve što je, pritom meni, imam problem taj više s vitaminima, pucim mi ruke, išao kod raspadne, sad su mi dobre. Kako I slušaj, i kaže on meni, znaš, kao, ajde, znaš, kao meni, da manji budžet, kao sad ne vidiš da ti veći budžet, da možda kupiš i prašak za veš, sve što treba. Ja, imam mi da 1000 dinara. Čekaj, šta ja sada mislim o tom čoveku, koji je toliko prevrtljiv? Ma lažu. Pa dobro, vidi, on je dečko neostvaren. On je ovdje, ajde, nešto, drugi realiti, iz onog realiti je izbačen, on je došao, služi se lažima, mahinacijama. Dečko, tebi, znaš, ja isto kad sam došla, on je meni odmah rekao, znaš kao ti si previše fina, kulturna, znaš kao ti si okej, znaš kao ti si okej ovako, znaš za napolje, da se neko druži s tom, da neko bude s tom uvez, znaš kao ako si kao da budeš tako ponašala, znaš kao da ćeš otići kući. On je meni rekao ti si došao ovdje da bi ispao. U sebi se mislim, bolje me kurat za tvoje mišljenje. Brat puno je fin, dečko. A mogu što je bio fin, lepo, lošo, javi se. A ko je malak? Rođen, ja uzmem to rođenje, brat, dečko. Aha, da ono. Znaš, pošto sam ovog godina film, ono, u putala. Ne se ne nervira. Da ko hoće da ide kući, onda poštuj to što si jako hoće da ideš kući. Ko hoće da budeš igrač i da se boriš, onda nemoj da seraš ko se sere Nena, ko se sere Dragica. A šta je mene ovdje, recimo? Nikola isto. Znaš kako hoće da ide kući, hoće da ide kući. Niđe dobar ličko. Da, ali neće ni on da ide kući. Vidiš da je on počeo... Pa ne možeš, Anđo, ne možeš da ćutiš. Brate, svaki dan je to. Ja sam odmah počeo da zajebao. Nije, nego ti se dolazi iz glave. Kako si ti psihički jak, da se nosiš s svim tim stvarima. To si uposvetio, pa Saška i Marko su videli, to je mentalna snaga, nije fizička. Jer mentalna snaga je neuporediva sa bilo čime. Ljudi idu preko svog fizičkog maksimuma ako su mentalno jaki. Daki. Znaš tako da ti je mentalna snaga čovjeka, ti je neuporedivo s bilo čim, znači on može da iznese. Ja recimo znam banalna stvar, nek radiš tipa sklekove vamo tamo i onda odeš. Ja sam išao na konkurs za neku jedinicu i ovaj, ne znam neko nego za tada i na ovim prostorima jedna od najelitnijih jedinica što nikad postojala. Ja sam radio 30% preko svoga maksimuma. Znači svaki moj trening je išao do tog broja sklekova, do tog broja čučnja, do tog broja zgibova, tamo sam, znači, otišao 30% sigurno preko. Akcija mi je bila da se vratim, samo da tim ološima, ali ne, ko što Luna rekla, ološi, ne mislim da su ološi, ja stvarno mislim ološima. Da su ološi. Da su ološi, znači, da im dokažem, znači, da mogu da se izborim s njima. Iako ja nisam otišao zbog njih, otišao sam zbog nekog svog razloga, ali već kad sam tu, kad sam ušao, idem dokle mogu i to je to. Znači.
Evo, prošla je nova godina, danas je Božić, onda će biti srpska nova godina, ja život ide dalje. Da li ćemo biti ovdje, da li nećemo, nema veze, ali, znaš... Tamo... A vi, vjeruj mi da ja vam nisam imao osjećanje da je nova godina, ni da je Božić. To ne osjećaš ovo što da osjetiš ništa. Pa ne, znaš kako, nikad ti nisi slavila novu godinu sa 35 ljudi. Nepoznatih. Da, slaviš u nekom klubu, restoranu. A znaš... Ako se dođeš kući, a ti, znači, liježeš s bolesnim umovima, jedeš, piješ i to malo što ima normalnog svijeta, oni su se već negdje zaokružili, tipa Andrijana, Sanja, Matora, Zorana, tu su na nekom krugu, Fića, Jackson i vamo, Vojke, Janjušana, vamo tamo... Meni nije jasno Vojke. A? Meni uopšte Vojke nije jasno, sad ti ga spomenuo. Vojke je cool momak. Momak, ne znam kako može toliko, baš toliko da čuti. Na njega boli kurac, on je momak. Ima preko 100 miliona pregleda na svojim pjesmama. Ona Kalifa, ono to sve on radi. Znači,